jeste. To je činjenica da se, izvini se za što, to je činjenica da je tvoja mama došla i blagoslovila te za to. To je činjenica. Hvala je na tome. A ja znam da je to tako. Pa hvala je na tome. Ja vrlo dobro znam. Hvala što mi je ovak šala. Njegovu porucu znam vrlo dobro njega. I to je to. O, moju porucu ne znam, za pet ulazak u moju kuću ne znam. Ne razumem, ako je to tako, tako je šta. Da, tako. I jedno čekam nešto. To ne beži tu, kad je činjenica da sve žene odlučuju umjesto tebe. Tako je. Ja vam čekam da vidim te snimke gde je Nadežda izjavila kako ja joj je prvi da zabodem nožu u leđu. Što nisi ranije to uradio? Što nisi pre toga uradio? Pa zato što se to nije desilo u tom periodu, nego se desilo tada kada se to desilo. Ne, da. Ne, ja sam došla ovde 20. 13. si me već prevario, znači ja sam došla ovde, ti si me varao. 26. si me pozdravljao za godišnjicu. 26. jula kad si bila sa Andrijom. E, ajde, nemoj da se spuštaš na taj nivo. Vidim da ti to smeta, pa vidim da ti to smeta, to sam pokazuješ. I te kako. Ti ne smeta, ne bi pominjao to.